barijera bila tebi prepreka da kažeš šta misliš od prvog dana? Ono što nisam razumela da odgovoriš, jel ste pitala Dara šta to znači? Lažove mali, jel te stišće nešto, jel te boli sad nešto? Ma slušaj, s tobom neću ništa čekati, ti si laž. Ne, ja ti govorim za to što pitanje. Mali, zamisli odgovor. Da li misliš da je Tina pametna, ne? Da li mi je bilo problem ili nije? Ali, ma lažov mali. Pošto već zna, ne znamo dakle i tako. Lažove mali, znači ti si najveći lažov u kući, drago mi je. Trebala sam te staviti na prvo mjesto. Na prvo mjesto. Koji zadatak je lažov? Ne, nema zadatak. Ja nisam pametna. Ne znam odakle zna. Nije bitno odakle zna, ne interesujem odakle zna. Znači lažove mali. Ali zapanjena sam odgovorom. Lažove mali. Zapanjena sam tvojim odgovorom. Ja nekog tu, ja tu nekog smatram. Da ona nije dovoljno pametna. Da li smatraš da je Tina pametna? Ne, glupa je otprilike. Pa i samo nekoliko puta... Pa lažove! Lažove mali, evo sad te prosim, lažove mali. Znači lažove mali. Dobro, smiri, stavljamo. Šta imam reći tu više? Fuj, pljunem na sve što sam ikad mislila nekom. Lažove mali. Ili tamo ono. Neka se ne mogu. Smiri se. Znam da ti ne prijaš. Ti ne možeš tači. Ne govori zato, nego na primjer...